Gospodin Zlatir Živkov, predsednik Montane, grada Montana, koji se inače visoko kotira i u Briselu, on je tamo u nekim konferencijama lokalnih samouprava, predstavnik Bugarske, rekao je da je bilo najlakše sarađivati s Pirotom, da je Pirot uvek imao spremne projekte, da je Pirot bio precizan u saradnji, što je, eto, u ovom uvodu u kojem govorimo o samim projektima veoma značajno. Pa jeste, mi malo pričamo o tome jer imamo puno posla. Bukvalno svi u lokalnim samoupravi, to se vidi na svakom koraku, puno rade tako da nemamo posla, da nemamo vreme da se reklamiramo mnogo. Ono što ne znaju Piroćanci i vi novinari, da je skoro pre desetak dana bila delegacija Sombora, znači delegacija Kruševca se najavila. Oni ovako, znači ide to, zovno ministarstvo omladine i sporta, oni kažu nemojte da idete kod nas, nemate potrebe da idete u Pirot. Znači, možete sami zamisliti koliko je... Pirot po znanju. Pirot po znanju. Onda su došli ti ljudi iz Sombora, njihova ceo sportski savez, došli su većnici iz grada Sombora. Mi smo im posvetili ceo dan pažnje, čak smo im dali puno od dokumentacije, šta smo mi sve radili, koje projekte, oni nas sad zovu, kontaktiraju se, pišu, pošto su kod njih kasnije konkursi za IPA projekte, očekujemo Sportski savez Kruševac ovih dana i nema bolje reklame nego kada ostali gradovi dolaze kod vas. Znači, sami Piroćanci možda nisu toliko svesni, još jedno da ponavljam, to su pare Evropske unije, ovi objekti koji smo dobili, znači to je uloženo pirotsko znanje, pirotsko, znači... I evropske pare. I evropske pare, tako da to Piroćance ništa ne košta.